Evo, to je taj kreći, malo glasnije kriče. Dok ja okrećem kameru, ne može odmah... ja ću to da seckam, bit ćeš ti pa ja. Nemoj da nastavljaš odmah kao da je normalan razgovor. Sad čekaj da ja okrenem kameru, usmerim u tebe pa onda. Kako misliš da idemo bez kaciga? Kako pre misliš bez kaciga da vozimo? Kako pre misliš da vozimo bez kaciga? Najbolji pogled, a pogled? U gluvo doba noći krene da lupa. Kao ovaj recimo. I svaki njegov korak se čuje. Ali sad dok ćutim. Mislim, lepše je malo da tako sad bude uzavati.